Slična situacija i ove godine, znači naš plan je, da kažem, isti kao što je bio i prethodnih godina, da što više uradimo, da što više manifestacija i programa imamo. Nažalost, još uvijek je situacija takva da moramo obazivo o svemu da razmišljamo i odlučujemo, tako da je situacija ove godine, kažem, krenuli smo evo sad malo sa bioskopom, od 11. do 14. februara imamo film Jedini izlaz, od 18. do 21. Tom i Jerry. U pitanju, čak i bioskop kad je u pitanju, znači nemamo 3D filmove, baš zbog toga da ne bismo morali naočare da dezinfikujemo i šta već bi sve trebalo da uradimo, kako bi bilo sigurno da se ide u bioskop. Odluka kriznog štaba još uvijek da nemamo, gradskog štaba još uvijek da ne mogu da rade sekcije. Mi se nadamo zaista da će na narednom sastanku možda da se promeni ta odluka, da krenemo bar sa radom sekcija. A ostalo sve ono što je najinteresantnije, odnosno ono što bi smo sad u najveću radili je svakako par dana pre početka salona knjige i grafike. Mi radimo onaj deo koji je vezan za kratku priču, međutim sam sajam knjige i grafike još uvek ne znamo na koji način ćemo uraditi. Mi smo završili onaj tehnički deo, da kažem, raspisivanje javne nabavke i sve ono što je potrebno da se sajam uradi. Međutim, stojimo još uvek u mestu, tako da vidjet ćemo ili ćemo ga uraditi, malo je verovatnoće da ga uradimo od 18. do 25. kako smo planirali, verovatno će biti u nekom kasnijem terminu, najverovatnije ćemo ga raditi na otvorenom ako se ne promeni situacija u narednih nedelju, dve ili par nedelja ovdje na trgu ispred Doma kulture. Ali što se tiče onog propratnog dela, kratka priča kad je u pitanju, kao što znate, raspisali smo konkurs za kratku priču, pristiglo je sigurno 250-300 radova, ne znam tačan broj koliko je, žiri u sastavu Dejan Stojljković i Uva Žurić je dobio priče, mislim da im je još vrlo malo ostalo da pregledaju sve priče i da donesu svoju odluku, tako da bi trebalo negdje do kraja mjeseca da uradimo zbornik za kratku priču, da pozovemo one koji su ušli u zbornik, da pozovemo one koji su dobili nagrade, pogotovo ako su Pirećanci ili iz Srbije, da dođu ovdje u Domu kulture, da organizujemo neku malu, ajde kažem, i svečanost dodele tih nagrada. Jednostavno da završimo taj deo kad je kratka priča u pitanju. Ljudi su zaista zainteresovani da vide koji su rezultati. Pa kažem, to bi negdje bilo možda do kraja februara ili početka marta, a ostalo ćemo vidjeti kako situacija dozvoljava nadalje.